I dobrodošli na još jedan Šone San motovlog. Šone, ispravljeni san motovlog. Evo to osjeća se kao da jašem konja. Danas radimo review Yamahe XT660R, jednog motora koji spada u A2 kategoriju sa 35 kW, odnosno 47-48 konjskih snaga, ne znam koliko se računa, 35 kW uglavnom. Mislim, nije da ne znam, 1.33 je odnosno, nešto tako nešto. 47-48 konjskih snaga. Tako da je ovo jedan premijerni A2 motor. Hvala Matiji koji mi ustupio ovaj motor da jašem ovog konja danas. Tako da ono, ovo je prvi, da kažemo, super moto, odnosno super, ovi se vaćare tamo, super ovaj moto, odnosno da kažemo enduro motor koji testiram, a spada pod A2 kategoriju, te će vama sigurno biti interesantan zato što je 660 kubika. Zato što je 600 i nešto kubika, a gledajte sad ubrzanje do stotke. Boga mi, nije baš za 100. Ono što je vama interesantno, to je sigurno to što je ovo motor za vas koji tek počinjete da vozite, savršena priča, jer dobijate nešto što ima veću kubikažu, ima tu snagu sa kojom ulazi u A2, i koja vam odgovara zbog te pomenute kategorije, a velika većina vas se meni javlja sa tom pričom za A2 motor. Zajebo sam se, nije mi na Superview, nego je na Wide, tako da je motor manje vidljiv sigurno sad, ali dobro, šta je tu je. Videli ste u intro delu kako izgleda motor, izgled ne možemo komentarisati mnogo jer to nije ipak super sport motor, nije nešto ono. Meni lepo izgleda s obzirom na to da je ovo 2005. godište motor. U pitanju je jednocilindrični motor, vodeno hlađer motor sa 47 konjskih snaga. Ono što je prva stvar koju sam zapazio je da imam osjećaj da jašem konja. Imam osjećaj da jašem konja pošto sam toliko visok na ovom motoru da ja to vama ne mogu da opišem. Jahao sam konja, tako da znam kolika je otprilike visina, ali tu je negde, znači tu negde kao da jašete konja. Samo vam fali ono, ovo je osjećaj. Uglavnom, imate taj neki visok položaj koji mi se mnogo sviđa, jer daje vam preglednost, daje vam to da vam ispravlja na kičmu, da se ne umarate mnogo i tako dalje. Zanimljiv motor, jako upravljiv je što se tiče nekih osnovnih stavki, to je da je zaista prelagan motor. Mnogo je lagan i mnogo je lak za upravljanje. Te samim tim, ako ste neko ko je tek na startu vožnje nekih motocikala, ovo je neka odlična prilika da sa njim startujete i sa njim počnete da vozite, jer zaista, po mom mišljenju, je okej, je sad. Vidjet ćemo u ostalim nekim karakteristikama. Startnost motora, vidjeli ste malo pre, ok je startan s obzirom za svoju konjažu i kubikažu, startan je poprilično, što se i vidi, te vam pruža na početku, o tome pričam, te vam pruža na početku neku određenu dozu zabave koja je zaista za početnika koji vozi motor dobra priča. Preudoban je, to mogu da pohvalim, zaista sedište mu je mnogo udobno, taj položaj koji imate je mnogo dobar, pogotovo kažem za početnike. Rasterećeno su vam ruke, ovo je super stav.
Po mom mišljenju je skroz okej, ne umarate se mnogo, što je najbitnija stvar, i niste na nekom opterećenju. Najbitnije je da je dovoljno startan za svoju kubikažu, a ja smatram da jeste dovoljno startan i da mislim da zadovoljava te neke početničke ambicije. Ovo mi je, čisto da znate, bio pun gas na motoru. Nekoga to neće zadovoljiti, ali eto, meni je okej. Od izgleda jednostavan kilometar sat sa svim stvarima koje su vam potrebne, što je skroz okej po mom mišljenju. Maksimalna brzina 140-50, sigurno ne verujem da je jače. Što se tiče nekog obaranja, ne možete mnogo očekivati, ipak je ovo motor koji nije baš namenjen za neko brutalno obaranje i tako dalje, ali lepo leže u krivine, što mogu da kažem. Lep mi je osjećaj tog dela. Lepo se osjećam, ugodno se osjećam na ovom motoru. Ne znam, ne greje vas ništa, ne smara vas ništa, ne smeta vam ništa, imate dobru preglednost što se tiče ovih retrovizora. Zvuk motora mi je onako, mogu da zamislim samo kako bi zvučao da ima neki bolji auspuh. Ovo je inače fabrika. Ono što je velika mana, to je nestabilnost napred. Videli ste da kad dam gaz, dosta baca napred, dosta ljulja i sve to, što je malo zeznuto, pogotovo pri većim brzinama i neiskustvu, nije baš za šalu. Ali dobro, ne može biti motor bez mane. Sad ćemo malo drugačije početi ceo sistem ocenjivanja, ide prema jedna mana, jedna ocena manje, više mana, više ocena manje. Ocenivat ćemo i posebno prosek upravljivosti i svega toga, pa će prosečna ocena biti upisana, neću ja govoriti zašto, morat ću da je sračunam. Udobnost, rekao sam, jako je dobra, ja volim čak i da sedem skroz ovako iza. Bukvalno možete da sedite ovako iza, da vozite motor i da vam je full. Meni je zanimljivo, iskreno. S tim da je upravljivost tada još više smanjena. Nećete se buniti sigurno, iako je suvozač sa vama, ne znam samo kolika je snaga i koliko je nezgodan kada imate suvozača. Tako da to ne znam. Na kočenju je meni okej. Ja sam zadovoljan kako koči, ništa spektakularno, specijalno i tako dalje, ali s obzirom da je početnički neki motor, ovo je skroz pristojna priča. Vidite kako se taj korman podrhtava jednostavno kada vozite brže i sve moći da će da vas obori. To je najveća neka mana. Kažem, ukretljivost i sve to je potpuno okej. Mislim da je ovo bio jedan od najbržih ovaj vlogova. Sve smo ono najbitnije komentarisali, menjač mu je skroz okej. Osjećate se da se vozite na nekom kao supermoto motoru, s tim da je ovo R razlika, da to je enduro kao verzija, gume i to je malo drugačija priča. Mogu da kažem da sam zadovoljan kako uleće u krivine, ali imam neku dozu osjećaja nesigurnosti kako ulazim, da jednostavno ne može nešto specijalno mnogo da obori i da ne mogu nešto mnogo da odem u krivinu. Zaista jedan okej, skroz okej, dobar motor. U toj nekoj A2 kategoriji cena ovog motora je negde 3000 evra, potrošnja moja je upaljač potrošnja, takozvana, koju ja zovem upaljač. Mada i većina vas to zove, tako to nije moja neka, ne znam, ali reći ćemo upaljač potrošnja. Gledajte startu. Osjećam već kako mi beži prednji točak, što mi se nimalo ne sviđa, ali dobro, ne može sve biti idealno. Yamaha je izradila jedan skroz okej motor, poprilično startan, a sad ćemo vidjeti koliko je to startno kada krenemo skroz od nule. Ne
mislim da je 140 i nešto mnogo čak za ovaj motor. Potrošnja je upaljač potrošnja koju sam rekao, trega svega 3 do 4 litra potrošnje normalne vožnje, verujem da je to čak i manje. Znači, rečeno mi je da je po gradu oko 4 litra, što je jako smešno za vas, kao neko ko je počeo, ovo će biti skroz ok, pristojno. S tim da je moja preporuka da stavite neki auspuh, gde će ovaj motor biti još malo bolja priča, da se čujete ipak, jer sigurnost vam daje taj zvuk dosta veću sigurnost. Dosta ste sigurniji i bolje ćete se osjećati kad vozite. Fuf, ušla mi jebena, pff, muva, pff. Od svih ocena, upravljivost je na nivou osmice. Što se tiče držanja po krivinama, tu je izgubio neku kao moju ocenu i što se tiče veće brzine. Ubrzanje mu je tu negde oko 8 takođe. Izgled mu je neka osmica isto. Kočenje mu je laga devetka. Uglavnom to je negde, da kažemo, između 8 i 9, 8 mu je realna ocena. Cena i sve to, realno to nije ni malo jeftino za godište ovog motora i ove snage, ali znate da su ti dva motori skupi poprilično. Potrošnja i sve to, potrošnja mu je 10, tu nema šta. Cena mu je neka, da kažemo, devetka, s obzirom na godište, to je jako skupo. Nadam se da se svidio ovaj vlog. Testirao sam malo i koliko je krajnja mogućnost ovog motora. Čisto da vidite šta se dobija sa njim i kakav je motor. Meni je okej, za neko zezanje i sve to, meni je, što se tiče tog dela, ovaj motor skroz cool. Ne znam kakav je, da li može da se točkira sa njim. Uglavnom, to bi bilo to za ovaj vlog, za ovaj review motora. Ukoliko imate neki motor da mi ustupite za test, javite mi se. Pa do sledećeg puta. Stay strong, stay shone sun.